ne mogu da trpim tu nepravdu da neko napada ove lekare ovde, da ljudi napadaju doktora Nestorovića, da napadaju ljude koji su ozbiljni i odgovorni. Govore najsmešniji virus. Nemojte da lažete, niko nije rekao da je najsmešniji virus. Ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje će se uplašiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva koji na Facebooku postoji.